Ništa, dobro veče, kažemo opet, jel? Dobro večer. Pričamo o Bitcoinu, kao i uvek. I večeras pričamo o tome šta je to Bitcoin. Mislim, po prvom, Bitcoin je digitalna valuta koja se koristi u distributiranoj elektronskoj mreži. Nikoga realno ne kontroliše, on je open source. I šta je, čini mi se, poprilično specifično, da kad razmišljamo, pošto je na internetu, obično stvari na internetu mogu se kopiraju, to sad, pošto je to para, nije moguće, jel? Ne mogu ja pošaljem sad da jedan te isti Bitcoin pet ljudima, nego jedna transakcija je jedna transakcija i konačna. Kako se to kontroliše? To je vrlo interesantna stvar. Kako to da neko ne može, na primjer, da hakuje ili da... Pa, pošto je to distributirana mreža i svi jel, koji učestvuju u tu mrežu, svako ima jedan node, tako to oni zovu, jel, kao jedan... jedan od tih aparata koji proverava mrežu, njegov status, ko kome šalje, da li sve ide po konsenzusu, znači po pravilima, po protokolu kakav je napravljen i sa tim je garantovano, pošto je to distributirana mreža i svako ima svaku transakciju u svom računaru, svi znaju ko šta radi, dodakle transparentna je u smislu da se zna da se transakcija napravila, sad naravno to su samo brojevi u mreži, tako da nije... uvek često je diskusija oko anonimnosti, jel, koliko je anoniman Bitcoin i to je sad malo zavisi više od toga kako ste ga nabavili nego kako izvršite transakcije, mada ima tu i razne metode napraviti transakciju. Ali u suštini, se vratimo bazi, Bitcoin je digitalan cash i možete ga držite na smartfonu, na kompjuteru, imate jedan Bitcoin, na primjer, a možete imate i 100 milion od Bitcoina, znači jedan Bitcoin se deli u 100 miliona satoshija. I maksimum, znači Bitcoin je limitiran na broj od 21 milion. I sad kad bi uzeli ukupan broj satošija, morali bi da računamo naravno 21 milion puta 100 miliona satošija, onda bi imali najmanji deo kao para, jel? Dinar para, Bitcoina. I jedno pitanje sad, na primjer, ja imam jedan Bitcoin i ja mogu sada da trgujem negde online. Kako taj, od koga ja kupujem, kako ja njemu vršim transakciju i kako, na primjer, ja delim taj jedan moj Bitcoin na Satoshi? Pa kad god se kupi Bitcoin, uvek imate i Satoshi, znači to je sinonim, mislim, kao kad imaš dinar, imaš u jedno i 100 para, znači to jedno bez druga, drugog ne ide. A šta je drugo pitanje bilo, kako se kupuje ili šta, kako se... Pa da, ja sad nešto kupujem i sad imam, na primjer, on to vredi 100 satošija, ja imam jedan Bitcoin, znači imam, koliko smo rekli? 100 miliona, jedan Bitcoin, znači, 100 miliona satošija. 100 miliona, da, satošija. Znači, sad to se oduzima za toliko i onda ja više nemam jedan Bitcoin, nego mi piše imaš toliko i toliko satošija. Je li tako, mom digitalnom novčaniku posle toga? Pa zavisi, to je setting. Ja sad kad pogledam kod mene, da li mogu da na mom mobile walletu mogu da prebacim, da li hoće da mi pokazuje BTC, Bitcoin, jel? Ili da mi pokaže sats, što je Satoshi. Znači, ako meni je lepše da mi pokaže veći broj, onda naravno stavim na Satoshi, pošto onda ima milione. A kad stavim na BTC, onda imam poprilično malo, jel?
Faktički taj digitalni novčanik može da pokazuje i 0, ne znam, 0,9 bitcoina. Naprimjer, ne mora da pokaže 1 bitcoin, nego 0,9 bitcoina. Može da pokaže 0,001, mislim, nema ni veze. E, odlično. Znači ti faktički, generalno, znači, on nije automatizovan, ti imaš pogled na svoj digitalni novčanik onako kako ti želiš i to je to. I onda samo podeliš sa 100 miliona, na primjer, eto, to je to. Mm-hmm. Pa da, mislim, na kraju sve zavisi verovatno u kom volumenu para pričaš, jel, ako verovatno ono jednog dana, ako to bude neka stvarno digitalna, odnosno prihvaćena valuta, svi će da pričaju većinom u satošijama, odnosno sac, kako kaže skraćeno, a manjina će pričati u Bitcoin, možda neka firma, privreda, otko znamo, onda već kad pričaju u većim sumama, jel? Bill Gates ili neki bogataš. Tako da, šta znam, jel? Da li to sad sve spekulacija? Dobro, šta je to Bitcoin još? Mislim što je isto jedan mnogo važan karakteristika Bitcoina koje treba sa ovom jednom trenutku kaže kad pričamo šta je to Bitcoin, onda to po meni i sloboda. Sad malo pitanje zašto sloboda, zato što je Bitcoin je vaš ako ga kupite i ako ga stavite na svoj wallet i ako imate svoj password za taj Bitcoin, onda je to bukvalno vaš Bitcoin koji samo vi možete pristupiti. Za razliku, ako imate para jel, u banci, onda je to po pravu para banka, pošto ona sad smije da daje na taj volume koji ima para na banci, može daje određene broj kredite itd. Tako da vi legalno niste više ni vlasnik svojih para. Oni samo se pojavljuju posle kao cifre na vašem računaru ili na, jel, kad pogledate svoj konto negde na bankomatu, to su posle samo još cifre koji vama pripadaju legalno, ali banka ako mora, jel, ako je prinuđena da zatvara ili nešto, pare nisu više vaše, pošto banka jednostavno te pare više nema i ona ode konkurs ili šta već, pukne. I nemate je više, mislim, onda tu već bliže uporediti Bitcoin sa cashom. Ako imate neki cash u ruci, onda je to u tom trenutku vaša para i tako slično, da kažemo, je već i Bitcoin. Jedna interesantna stvar, mislim, sad ću, taj deo koji sad pričaš o nestvarnim parama važi za one koji imaju dobru zaradu i koji npr. Ne mogu svoju zaradu, ako normalno žive, da je potroše celu, pa im ostaje deo novca tamo. Ali za Srbiju gde ljudi mogu da zarade po 30-40 hiljada, on može sve da podigne, definitivno. Sve u dozvoljenom minusu, jel? Da, apsolutno. Tako da, mi u Srbiji se toga ne plašimo, mi imamo sve. Pa ne znam, znaš, nekad nešto naslediš, nekoliko hiljada i sve to priča, ne znam, ima verovatno ljudi koji držali kad imaš neku firmu ili nešto drže te par u banci za... Zašto kažu ne daj Boža, jel, ili kad ono hoće da kupi nešto, tko znam, kuću ili da ima nešto sa strane, ne znam. Ali da ne zaboravimo jednu stvar, ono što je najbitnije, više kada imaš para u banci, nemaš od banke kamatu, već počinješ ti da plaćaš banci da ti čuva novac, ili to tačno? Pa naravno, plus što sam sad posetio, naravno, je inflacija. Jel, inflacija jede vaše pare. To isto jedno, mi pričat ćemo vjerojatno u budućnosti često o tome, pošto, jel, malte ne svake nacionalne banke je cilj inflacije oko 2%. I sad ako uzmemo računar, jel, i
počnemo tipkamo 2% inflacije ove godine, 2% inflacije sljedeće godine, sad to razdužimo kroz neki duži vremenski period i zamislimo da tako, naravno, svake godine uplaćujemo sve do neke penzije koje se nekad nadamo da ćemo uzeti. Ta vrednost što se tad počeli da uplaćujete i posle 20 godina, šta realno još možete kupiti, šta ste možda se tog nekog prvog dana još nadali, inflacija vam pojela 48%. Znači, šta ste, ako ste hteli da kupiti kuću ili kažem, garažu ili kola ili šta god sa tim parama što biste imali u tom trenutku penzije, to je samo posle, zbog inflacije vredi samo pola od toga. Oprilike, mislim, jel, 48%. Znači, poruka, ulažite u Bitcoin ili u zlato. Da, zato što je Bitcoin i zlato, mislim, Bitcoin garantovano i zlato isto ima neke ograničene mere ili odnosno količine, deflacionaran. Znači, on vremenom, ako sagledamo ovih zadnjih 10 godina, odnosno 11 od kad Bitcoin postoji, uvek samo dobijao vrednost, pošto se množina koji ulazi u tržište, odnosno koliko se, jel, rudari, jel tako, jel? Kopa. Kopa, koji se kopa svakodnevno, odnosno svakih 10 minuta, se u proseku daje jedna nagrada, jedna mineru itd. Pričat ćemo o tome malo dalje. Nekom drugom prilikom ta masa se svake 4 godine smanjuje. Tako da i jednog dana će biti kraj stvaranja, što kad stignemo do te tačke 21 milion, onda neće više ni biti više, nego to je onda to. Što isto čini mi se jedna dobra stvar, pošto svi banke, svi, mislim, ljudi i pogotovo problem je na državnom nivou, odnosno ako gledamo Evropske centralne banke, FED, znači Centralna banka Amerike, oni svi žive na kredit, na quantitative easing itd. šta sve ne postoji u tom kontekstu, tako da dug društveni, socijalni uvek raste vremenom i tu ćemo verovatno isto imati uz neku priliku neke čartove da pokažemo kako to izgleda. Šta je interesantno pitanje? Ako je Bitcoin sve što jeste, ko njemu ili šta njemu daje tu vrednost? Potvrdu da on toliko vredi, validnost da toliko vredi? Tržište. Slobodno tržište, mislim, kao i sve, jel, koliko vredi jabuka, koliko vredi kuća, auto, guma, mislim, ako neko akceptira i neko je spreman da plati nešto za to, tržište određuje cenu za to što, za tu stvar i koliko vredi. Ali ima tu naravno i više stvari, može se kaži, na primjer, i struja koja se koristi za majnovanje, to neko ulagao, to sam mora se plati itd. itd. Ali u suštini, ako gledamo ovako skroz nevezano, jel, samo koliko ko je spreman da plati, ono, za to što na kraju dobije, a to što dobije su samo digitalne brojeve na računaru, što je svakako već naša para, mislim, što duže, što manje ljudi opšte imaju fizikalne pare. A sad ću da pokažemo neki vrlo lep poznat primer o hiperinflacije. Ta para kakva je, tržište određuje njegovu cenu i može sad da verujete, na primjer, svoje vladi, što već znamo čime to može da vodi, a ili može da verujemo, što kažu Amerikanci, code is law, znači kod koji se programira je zakon, znači tako je kako je protokolu, tako će i biti.
koliko ja kao ličnost cenim tako neku sigurnost mreže Bitcoina, koja je do sada najsigurnija i od kad postoji nije niko je hekovao, to samo po sebi ima neku vrednost i ukoliko su ljudi spremni nešto da plate, zatim i dobija vrednost i sad jel bi mogu još dalje o tom još da pričam, čini mi se da, ali ok je za sad, ne znam kako tebi to deluje za sad, Valtere. Pa ovako, znači prosta jedna stvar, iza neke valute stoji neka država, to jest stoji neko zlato, stoji neka vrednost ili neka garancija. Najbolja stvar je kad se kaže neka garancija. I znači nekad je to bilo, živa istina, bilo je zlato. Da. I tako i dolar bio prvi na svetu i to može da se vidi u dokumentarcu koji si ti postavio. E i da, sve to. Super ideja. Ljudi, idite na moj kanal, znači ovde verovatno ovako uopšte gledate to na YouTube-u, jel? Imate, da, imate film koji sam preveo na srpski, Thorsten Hoffman je ga napravio, čuo sam se sa njim, dao mi odobrajenje da ga prevedem na srpski, sam može da ga gledate na našem jeziku, na mom kanalu, sat vremena, odličan filmić koji će vam malo objasniti čemu taj Bitcoin. Da, i ostavite neki like, komentar, abonement. Prati, prati moj kanal, piše na srpskom. Imaćete 7 godina sreće, kako kažu ovi drugi, ko zaprati naš kanal. Da, plus... To je američka fora, da. Plus, ako imate neko pitanje, možda ako se desi da nam neko našta ovde neki komentar stavi, možda da pričamo i o tome, o vašim konkretnim pitanjima. Dobro. Definitivno je dobra tema, sad kako će to zaživeti, bolje, znači mi već kasnimo sa tom temom faktički. Ne bi rekao, to je uvek ono, jel smo kasno, jel smo rano, ali pričat ćemo i o tome, ako gledamo ciklus kako se tehnologija razvija, još smo rano, tako ljudi, kogod da sluša, svi obično kad pričam sa njima kaže da je kasno, po meni nije. Tako da čini mi se da ima smisla ovome razmišljati i to pogledati barem malo bolje, pa mislim ako na kraju odlučite investirati u tako nešto, to je već vaša odluka, pošto ovo nikad nije financijski savjet. Ništa, hvala puno, vidimo se drugi put. Pozdrav svima. Pozdrav.